Pozdrav svima, u ovom videu radimo prizmu, zadatak za osmi razred. Dijagonalni presek pravilne četvorostrane prizme je kvadrat površine 169 cm kvadratnih. Koliko je površina prizme? Dakle, crtamo pravilnu četvorostranu prizmu. Uvek kada radimo zadatke iz geometrije, moramo da crtamo skice, jer uz pomoć tih skica možemo lakše da rešimo zadatak. Dakle, osnova je kvadrat, obeležavamo osnovne ivice sa A i imamo da je visina H. Kaže u zadatku da je dijagonalni presek pravilne četvorostrane prizme kvadrat. Nacrtat ćemo dijagonalni presek, dakle crtamo prvo dijagonale osnove i dobijamo dijagonalni presek. Dakle, dato nam je da je PD jednako 169 cm kvadratnih i pošto u zadatku kaže da je to kvadrat, imamo da je malo d jednako veliko h. Dakle, to je ono što nam je poznato, traži se površina. Površina se izračunava kao dve baze plus omotač, tako da moramo prvo da nađemo bazu i omotač, pa tek onda površinu. Baza se izračunava s obzirom da je u pitanju kvadrat, a na kvadrat, a omotač, s obzirom da imamo osnovu kvadrat, imamo četiri strane, bit će četiri puta, dakle a puta h, je u omotaču imamo četiri pravougaonika. Dakle, moramo da nađemo osnovnu ivicu i visinu. Površina dijagonalnog preseka, pošto je u pitanju kvadrat, dakle, osnovica će biti d ili h, bilo šta da uzmemo, sve nam je jedno, dakle, možemo da pišemo d na kvadrat. Dakle, ili će biti d puta h, odnosno d puta d, što je d na kvadrat. I imamo da je 169 jednako d na kvadrat, d će biti koren iz 169, to već znamo, to je 13 cm. A samim tim će i visina h biti 13 cm. Dakle, dobili smo visinu, ostaje nam još samo osnovica a. Pošto imamo osnovu kvadrat, možemo da se prisetimo formule za dijagonalu kvadrata, one formule d je jednako a koren iz 2, ili možete da postavite Pitagorinu teoremu na osnovu ovog ovde trougla, dakle ovde je hipotenuza d, pa bi bilo da je d na kvadrat jednako a na kvadrat plus a na kvadrat, odnosno d na kvadrat je jednako 2a na kvadrat, d nam je 13, pa ćemo imati 13 na kvadrat je jednako 2a na kvadrat, odnosno 169 je jednako 2a na kvadrat, a na kvadrat je jednako 169 kroz 2, a samo a će biti koren 169 kroz 2. Koren 169 je 13, koren iz 2 ćemo prepisati. S obzirom da imamo koren u imeniocu, vršimo racionalisanje i a će biti jednako 13 puta koren iz 2 kroz koren iz 2 puta koren iz 2 je samo 2 cm. Dakle, našli smo i stranicu a. Dakle, baza će biti kad ovo a podignemo na kvadrat. Dakle, sve to u zagradi pa na kvadrat. 13 na kvadrat je 169, koren iz 2 pa na kvadrat bit će samo 2, a 2 na kvadrat je 4. Možemo da skratimo 2 i 4 pa ćemo dobiti 169 kroz 2 cm kvadratnih. Dakle, dobili smo bazu. Sad tražimo omotač. M je jednako 4 puta, a nam je 13 koren iz 2 kroz 2 puta h nam je 13. Skratit ćemo 2 i 4, ovde ostaje 2. M će biti jednako 2 puta, 13 puta 13 je 169 puta koren iz 2. M će biti jednako, 2 puta 9 je 8, 1 pamtimo, 2 puta 6 je 12, 1 13 i 2 puta 1 2 i ona 1 3, 338 koren iz 2 cm kvadratnih. Dakle, našli smo i M. Sad tražimo površinu. Dakle, 2 puta baza, baza nam je 169 kroz 2 i plus ovo 338 koren iz 2.
stavit ću ovako crticu i P je jednako, 2 i 2 se skrati i ostaje nam 169 plus 338 korene iz 2, stavimo ovako u zagradi, centimetara kvadratnih. Ovdje 169 možemo čak i izvući ispred zagrade, pa bi nam ovdje ostalo 1 plus 2 korene iz 2 centimetara kvadratnih. I to bi bilo rješenje ovog zadatka. To je to, pozdrav!